Svaki čovek je priča. Svaka priča je posebna. Svaka priča je važna. Svaka priča treba da se čuje. Pa da krenemo sa pričom. Gledate emisiju Sa Božicom. Dobar dan, dragi gledaoci, i dobro nam došli u našu narednu epizodu. Neki ljudi provedu ceo život čekajući da im se taj isti život dogodi. Međutim, naša današnja gošća se dogodila životu. Ona je napravila svoju sopstvenu priču, svoju sopstvenu bajku i u njoj igra glavnu ulogu. Nekako od malena je shvatila da je život jedan krug sreće, manje lepog, dobrih trenutaka, onih manje dobrih. I rame uz rame sa još dve žene u svojoj porodici se borila, znajući da lepša vremena su tek ispred njih. Moja draga gošća danas, Jelena Kričković, jedna od najboljih frizera u Novom Sadu. Frizerki, da budemo rodno ravnopravne, je li tako? Da. Jeco, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala ti Božice što si me pozvala. Želim da pozdravim sve gledaoce. Hvala. I evo, tu sam da ispričam jednu svoju životnu priču i o svom biznisu. Draga moja, hvala ti najlepše. Imamo mi o čemu da pričamo i tekako, ali kao svaka priča, hajde da je počnemo od početka, od tvog detinjstva. Može. Eto, kako si ti dete bila? Pa ja sam bila malo vragolasto dete. Uvek sam imala, što bi moja baka rekla, fiksi ideje. Mali harambaša. Mali harambaša. Volela sam jako da se družim sa drugom decom. Bila sam mali vođa. Uvek sam ih tako nagovarala na neke igre. I tako, bila sam onako jedno srećno dete. Da. Evo ja napomenuh mama Smilju i tvoju baku. Da. I verovatno si bila, pored toga što si bila tako mali vrag, i zaštićeno dete sa dve jake žene pored sebe. Jesam. Mama i baka su me uvek štitile, one su me othranile. Odrasla sam bez oca zato što je otac veoma mlad umro, tako da su mama i baka, da. Mama i baka su se o meni najviše brinule, vaspitale me da budem jedna vredna žena koja će imati svoje ciljeve, svoje snove, da se borim u životu, kao što su se i one borile. I one, tako je. Da, tako da, mislim, hvala im u svakom slučaju. Nažalost, ni jedna ni druga nisu tu. Mislim, žive, ali ostalo je ona njihova energija i snaga u meni kad su me othranjivali, vaspitavale, tako da su žive, bile bi verovatno ponosne. Ja mislim da su, što kažu ljudi, na nekom boljem mestu i da su ponosne. I da te gledaju. Nadamo se. A pomalo i štite. I štite. Tako je. Dobro, evo ja rekoh da si nekako od malena znala šta je život i da si od malena, i ti si spomenula, imala neki, još kao dete, neki, ajde da kažemo, preduzetnički duh. Neku ideju koju si mic po mic pokušavala da sprovedeš u delo. Pa ja sam od malena volela da radim i da budem slobodna. A to je možda i genetski. Moj deda Steva je bio kovač. To je mamin tata. On je imao taj duh koji i tako me i vaspitavao dok je bio živ. Uvek budi zanatlija, budi slobodna, radi za sebe i s obzirom da je on bio kovač, imao je svoju ergelu pre Drugog svjetskog rata. Ergelu konja, kako? Da, ergelu konja. Tako da, odrastajući pored dede, ja sam jednostavno onako kao dete stvorila neku malu sliku, pa ja bi mogla biti frizer. Volela sam uvek modu, žene, odrasla sam sa ženama, uvek sam ih doterivala i tako sam jednostavno gledala da ostvarim neki svoj san dečiji i da jednostavno postanem slobodna. Da.
Kažu da čovjek koji svojim rukama može da nešto stvori, bilo da je zanatlija, bilo da je umetnik, bilo da je lekar u nekom smislu, Da. nikad gladan biti neće. Šta Pa, god to da se je dešava. istina. Eto To je tako. istina. Ti si te neke svoje biznis planove, eto kažem, od detinjstva pa onda od rane mladosti počeo da sprovodiš i nekako si u saradnji sa svojom mamom i bakom i sprovela taj plan da ste uspjela i neke poslovne prostore da stvorite, ali tako? Jeste. Razne, ajde da kažemo, životne prostore, stanove, ali nije sve išlo tako glatko. Nije sve išlo tako glatko. Imali smo jedan kredit. Dobro. I pošto sam ja odlazila na brod i Na vraćala kruzer, se jel' sa tako, broda, dobro? da, radila sam na brodu jedno 6 godina Svaka čast. za Princess kompaniju i za A šta je Steiner to Princess kompanija? To je naziv To kompanije? je naziv broda. A naziv broda. Naziv te brodske kompanije. Dobro. I tamo sam se veoma brzo probila kad sam, kako da kažem, kad sam krenula da radim za tu kralječinu flotu, za Princess, ona je u prevodu veštica mora. Aha. Brzo sam se probila i postala sam među jedan od najboljih kako si njihovih došla frizera. do njih? Pa, Jel bila bio je neka audicija, neki da, konkurs? Da, konkurs u Beogradu i tad sam ja još držala najprethodni salon i ja sam želela da vidim svet. Htjela sam da obiđem ceo svet, ali pošto nisam odrasla u nekoj prebogatoj porodici, Dobro. ja sam to nekako videla kao priliku, super, taman ću raditi i obići vidjeti sveta. A pre toga se desio ovaj kredit. A pre toga se desio taj kredit i dok sam ja bila na brodu, dala sam mami punomoć oko svega. Mislim, sve je uvek bilo na mami. To normalno, jel? Jeste, da. I mama je htjela u jednom momentu da izađe iz tog kredita. I nije našla najbolji način, nije se konsultovala najbolje. I ko zna šta se tu sve dešavalo, mi smo se malo čule preko interneta, malo preko telefona, kad ja uspem da nazovem i to. Uglavnom, ona je izgubila taj stan, prekinula s tim kreditom na svoju ruku, izgubila stan. I kada je to sve uradila, bez obzira što sam ja rekla nemoj tako, ajde naći ćemo neko drugo rješenje, ona je mislila da će tako rešiti problem. Kad je sve to uradila, onda se osjetila poraženo, razbolela se u celoj toj problematici. Verovatno taj psihički moment je uticao na njeno telo i razbolila se. Gubitak stana i gubitak tako nekih stvari važnih za koje ona radila ceo život. To je nju u suštini jako potreslo, razbolela se i onda je u roku, ajde da kažem, par mjeseci i umrla. Pošto je bila dijabetičar, ona je, taj dijabetes je eskalirao i razorio jetru. Verovatno od tih teških problema koje je ona preživjela. Da, nažalost. Nažalost, da. Ali opet je u neku ruku pobedila, kako da kažem, život smrću. Ti si dok je mama još živa, vratila se sa broda? Negovala si je? Da. Vratila sam se sa broda jer sam želela, osjećala sam da treba da dođem kući. Tako je. I ja sam se vratila u posljednji moment. Vratila sam se tu negde pred koronu. Ona se u toku korone razbolela. Tako, nešto sam se sasvim slučajno vratila da rešim neku dokumentaciju pa da opet otputujem. Međutim, vidjela sam da je ona bolesna i da nešto nije u redu, ali nisam baš mislila da će to tako da se završi. Međutim, sjećam se naše posljednjeg ručka za Božić. Ona je fin ručak spremila i sve i bio nam je Božić nikad lepši. Smejale smo se, pile smo kafu, da bi se ona posle možda 10 dana smrtno razbolela i osjećala loše i već do 6. aprila umrla. Da.
Da. Sve vreme To je si bila... brzinom svetlosti Da, išlo. da. Da. Sve vreme si bila tu. Sve, da, ja sam je dvorila, Odnegovala, ja da. sam je negovala, donosila lekove, sve što, mislim, treba jedna ćerka da bude u svoju majku do kraja njenog života. Do onog zadnjeg trenutka. Da. Jeco, šta se posle dešava? Ti, naravno, nije ti to lako palo kao i nikome, to je suvišno i reći, ali kako si se nekako stala na noge? Otrgla. Otrgla, tako je. Pa, to je u suštini stvarno bio jedan težak udarac za mene. Međutim, moj stav lični, ceo život sam bila entuzijasta i kada sam došla kući jedno veče, posle cele te situacije koja se desila, osjetila sam mukla tišina u kući. Koja je nekad nepodnošljiva. Nepodnošljiva tišina. U takvim situacijama, da. Samoća i tišina i praznina ta neka. I ja sam sela i donela sam odluku u tom sadašnjem trenutku, jer izuzetno je velika moć sadašnjeg trenutka. Tako je. U tom sadašnjem trenutku ja sam donela odluku da ću za početak da usvojim psa. Naprimjer, samo nešto da mi trčka po stanu, nema veze da li će napraviti štetu, neće napraviti štetu. Meni je bilo bitno samo da ne budem sama. Tako je. I ja sam usvojila psa, Tufnica, Tufi je zovemo, ona je čista ljubav. Ona je mješanac Jack Russella i ptičara. Izuzetno je slatka, sad već ima 4 godine. Divno. I ona mi je dala onako malo poleta u životu, entuzijazma, malo sam se s njom igrala, skrenula mi pažnju, nosila sam je u frizerski salon, pošto je imala 3 nedelje da je hranim, pa je vraćala kući. Skrenula mi je skroz pažnju sa neke prethodne prošlosti ružne koja se desila. U međuvremenu, samo da napomenem da si ti ponovo otvorila svoj salon. Jesam. Kad si odlučila da ostaneš, da se ne vraćaš na brod. Da, da. I to se desilo. Da, Tufnica je mene opustila i onda sam posle toga nekako bila i srećna i zadovoljna i odlučila sam da nastavim dalje bez obzira na celu situaciju, jer jednostavno put do uspeha popločan je neuspesima. I bez obzira na taj moj neuspeh i pad u životu, nije sramota pasti, sramota je ne ustati. Tako je. I ja sam onda jednostavno prvo krenula da radim po drugim salonima. Još nisam tad bila sigurna da li ću ostati u Srbiji ili ću otići za inostranstvo. Međutim, posle kad sam odlučila da ostanem, onda sam otvorila Glamour by Jelena i tu sam sad već u tom salonu započela svoj drugi deo. Hoću da ubacim još jedno pitanjice dok nismo krenule da pričamo o onim najlepšim ženskim temama, kosa, moda i tako dalje. Može. Hoću da te pitam za ljubav. Može. Kako si usvojila Tufnicu, nekako ti se desila i nova životna ljubav. Jeste. Je li tako? Jeste. Desio se Dušan. Desio se Dušan. Dušan mi je bio vetar u leđa. Nekako ta ljubav se desila iznenada. Kao i sve prave stvari. Kao i sve prave stvari u životu, tako da me on dosta podržao, dosta me ohrabrivao, uvek je bio tu za mene. Sve smo se dogovarali i kad smo kretali od potpune nule, mi smo zajedno postavljali ciljeve, pa jedno po jedno rešavali, postizali. I tako da mislim da je ljubav u suštini spona celog uspeha u životu, jer lakše je kad su dvoje nego kad si sam. Tako je, tako je. I mislim da svaka osoba treba da ima nekog životnog saputnika, da li muža, momka ili prijatelja, ali lakše je kad imaš s nekim kafu da popiješ i da se ispričaš, nego kad si sam. Tako da
mislim, htjela bi da mu se zahvalim za sve. Hvala, Dušane. Divno, tako divno. da što si bio uz mene. I što je još uvek tu. I što si još uvek uz mene. I eto. Kaže mi, sad izvini što te prekidam, kaže mi jedan deka koji, ajde da kažem, radi kao hausmajstor, pa se često povodom njegovog posla viđamo, kaže on meni, njegova baka je preminula, njegova žena, i on meni kaže, pa ja više nemam s kim da se posvađam. Pa i to makar i za svađu. Dobro, nije kod nas uvek išlo glatko. Mi smo se malo nekad i svađali, nekad smo se ljubili, nekad smo šetali zajedno. Puno večeri smo proveli pričajući zajedno. I mislim da je razgovor jako bitan. Tako je. Barem kad pređeš neku, ajde da kažem 25. Do tad si samo zaljubljen. Da. Ali kad uđeš u neke normalnije godine, nekako čovek više daje akcenat na to prijateljstvo u ljubavi, je li tako? Pa jeste, to si potpuno u pravu, zato što kad smo se upoznali nas dvoje, on je mene pitao šta ti očekuješ od naše veze. A ja kažem, meni treba neko s kim ću moći kafu da popijem u 60. godinama. Tako je. Prelipo. I tako smo malo, počeli. tako mnogo. Tako malo, tako mnogo i to je bila čista ljubav. Nije bilo ni nekog materijalnog razloga, niti bilo čega. Nas dvoje smo se jednostavno našli, zavolili i tako krenuli zajedno u drugu, da kažem, moju etapu života bez mame i bake. Da. E sad, u ovoj drugoj etapi i što se tvog posla tiče, ti si, Bogu hvala, odlučila da ostaneš ovde u Novom Sadu. Tu sam, za sada sam tu. Osnovala Glamour by Jelena u Miše Dimitrijevića, koji beše broj? 89. 89. I, draga moja Jeco, hoćemo li malo sada o modi, o kosi? Može. Šta je sada najmodernije, ti meni da kažeš, tiče kose, boje, dužine, oblika? Pa evo, za naše dame njih to najviše zanima. Obe smo obučene u stilu 80. godina. Jesmo, nismo se dogovarale, ali nismo, kao da jesmo. Ali vidi se da moda diktira sve. Ove godine je jako moderne su te 80. Tako da je modern i taj sjaj i glamur. Znači, sjajna kosa kao odraz u ogledalu, malo neki detalji iz 80-ih u garderobi, u nakitu. Tako ti lepršavi rukavi, zvoncare i tako to. Zatim vratio se ponovo taj neki crveni kolor, što bi se reklo. Vratile su se, znači, te crvene boje, džinđer, svetlo-crvena, tamno-crvena, znači te boje se nekako vraćaju ove godine. Izvini samo da kažem da ćemo gledati fotografije naših frizura. Da, tvojih frizura, dok ti ja razgovaramo. Jeste. Dobro, znači džinđer boja, to je ta crveno-riđa. Crveno-riđa boja, u suštini u svim tonovima crvena boja. Plavuše su isto u modi, tako da plavuše... Pa mi nismo ni izlazili iz mode nikada. Samo nijanse su u pitanju. Samo su nijanse u pitanju. I dosta su moderni i ti prirodni tonovi, brinete, kao i neke crnke. Tako da sve je ostalo kao što je i bilo, samo su neki akcenti malo više. Moderne su kratke frizure isto tako, talasi su moderni. Mi, na primjer, u salonu radimo sa četkama talase. Da. Tu po tome ste, čini mi se, jedinstveni. Nekako ne koristite ta grejna tela, je li tako? Pa imamo mi kupe, imamo, sve zavisi ako su u pitanju glam talasi, radimo s tim figarom i to, kako je ta procedura. Ali uglavnom feniramo talase. I to nekako žene, ja mislim, i najviše vole kad su isfenirane. Da. I nekako su krajevi najlepši na kosi i mislim da dobra kosa na ženi daje dobro osjećanje.
Upravo tako. Možeš da budeš obučen najmodernije na svetu. Da imaš telo, ali ako kosa nije kako treba, Džabe. nekako mi je sve džabe. Znači, što Meni je kosa glavna. Pa u kosi je neka snaga. Vi kad ustanete ujutru i kad se pogledate u ogledalo, ako nemate frizuru, vi sad me ne osjećate dobro. A kada, na primjer, imate dobru frizuru, odmah to nekako krene energijom, ma super mi je, super izgledam, idem dalje, da osvajam dalje. Upravo tako, to znam da, na primjer, od nekih klijentkinja koje dolaze kod tebe i tvoj kolege koji radi sa tobom Spalet, evo da ga pozdravimo. Pozdravljamo te, Spalet. Kada im promenite frizuru, one se nekako psihički podignu i nekako promene, je li tako? Yes. Nešto u životu, na bolje. Na bolje. Prvo kad žene odluče da menjaju nešto u životu, to je jedna mala tajna, one prvo dođu kod frizera. I kad promenu frizuru, kad naprave drugu boju kose, transformaciju kompletnu, onda kreću da rješavaju svoje probleme. Druge stvari i probleme. I nekako to lakše ide. Jer kad je žena zadovoljna odrazom u ogledalu, ima više samopouzdanja. Ima, to si u pravu. Tako da to... Dobro. Šta još možemo da kažemo? Da, jedinstveni ste po tim, ajde da kažem, talasima koje radite na specifičan način. Znači, crvena boja ipak dominira sada. Ove godine. Ove godine. U stilu 80. U stilu 80. Kaži mi, a šta kad dođe neka žena u tvoj salon i hoće nešto, a ti znaš da joj to ne stoji, na primjer? Pa... Da li sugerišeš nešto drugo i ako da li ona uvidi to ili kako to ide? Pa sad, na primjer, naše su konsultacije besplatne. I svaka žena može da dođe na konsultaciju. Na primjer, kod tona boje, na mom Instagramu ima baš jedan reel gde ja pričam o tim nijansama boje. Znači, ona, na primjer, želi belo, a njoj možda bolje... Plavo. Plava kosa, baš onako da bude bela. A njoj možda bolje stoji nešto u toplijim tonovima, tipa prošarano kao sunce u kosi i to. I onda tu te nijanse, znači, odaberemo zajedničkim putem. Ja uglavnom gledam da kada su u pitanju i šišanja i kolori i bilo što je vezano za estetiku naše mušterije, da to bude što savršenije. Znači, ako ona želi stepenasto, ja ću joj predložiti stepenasto koje ide uz njen oblik lica. Ako joj ne stoji stepenasto, onda ću joj predložiti neku drugu frizuru, a do nje šta će ona odlučiti. Šta će odlučiti. Da. Tako je. Dobro, draga moja. Ono što bih još želela da te pitam jeste kozmetika sa kojom radiš je jako specifična. Pa jeste. Mi radimo sa Inebrijom. Inebrija je novija na tržištu. Odnos cene i kvaliteta im je jako dobar. Nova je kozmetika na našem tržištu i kogod želi da proba nešto novo, da osveži malo svoju kozmetiku kućnu, može da dođe kod nas u salon i da kupi nešto od njih ili da dođe na neki tretman, na primjer glazy tretman za negu kose, fantastičan, probajte ga, dođite, probajte. Ovo što si mi je rekla, taj sjaj u kosi kao u ogledalu, moram da dođem čim pre da mi to uradiš. Da. Kad smo već kod toga, ljudi moji, ja sam dobila četku. Evo je, je li to ta italijanska četka? To je Olivia Garden četka. To je, a ja tebi, da se malo revanširam, poklanjam ti šolju emisije sa Božicom. To je ova kao što pijemo ti kaficu, ja vodu. Eto tako da se malo iščašćavamo. To je to. Da se setiš mene dok radiš. A ja ću tebe da se češljam. Hvala. Kaži mi, često ideš na seminare. Jeste. Kog tipa su to seminari? Šta se tamo radi? To su stručni seminari vezano za posao, za frizeraj. Znači, sad u oktobru će biti ponovo novi seminar koji će diktirati modu u toku sledeće godine. 2026. Da. Da, prošle godine u oktobru smo bili za ovu godinu. Znači,
Tako da uglavnom pratim sva dešavanja. Kad mogu, odem i za inostranstvo na seminar, ali sve zavisi koliko sam ograničena sa vremenom. Ostaje nam još da ponovimo da se nalazite u Miše Dimitrijevića, je li tako? 89. I da sve drage dame koje žele da prate modu, da li ove 80. da li neki naredni trend, da ti se jave. Mogu te naći na Instagramu, je li tako? Mogu. Da bukiraju svoj termin i da naprave od svoje kose jednu lepu bajku. Jeste. Hvala ti, Božice. Stvarno pozdravljam sve dame. Tu smo da vam napravimo odličnu frizuru, da budete srećne i zadovoljne. Tako je, kao što ću ja u narednom periodu, čim nađem vremena skoknem kod tebe, Može. da mi malo upakuješ kosu i da mi namestiš taj sjaj. Može. Hvala ti, Jeco, najlepše, vidimo se. Hvala i tebi, Božice. Dragi moji, Ljubim hvala vas. i vama. Hvala za sve ove prethodne epizode što nas pratite. Ja malo nisam navikla na uslove YouTube-a, ja sam televizijski čovjek, ali evo privikavam se tako da ću da vam kažem i danas. Zapratite nas, lajkujte, slobodno komentarišite, predlažite nam neke goste i pretplatite se naš kanal. U stvari, ne pretplatite, to se kaže zapratite nas, je li tako? Zapratite nas. Da ne misle ljudi da treba nešto da plaćaju. Zapratite nas. Zapratite nas i hvala vam za danas. Čekam vas u sljedećoj epizodi. Prijetno.